Studiranje izvan rodnog mesta uvek predstavlja izazov za studenta, koliko god pozitivnih i lepih stvari donelo, poput upoznavanja novih ljudi, sa sobom donese i nostalgiju za svojim gradom, porodicom, ali i majčinom kuhinjom. Posetili smo studentski dom Karaburma i zavirili u njihovu kuhinju i restoran, gde svakodnevno vredne ruke zaposlenih pripreme nekoliko hiljada obroka. Ovde kod nas na dnevnom nivou pripremljeno negde između 4.500 i 5.000 obroka. U proseku 4.000 obroka ima na kraju meseca kada studenti malo više potroše bonove, odnosno ako nisu potrošili na početku meseca, ako nisu bili to, onda oni troše malo više na kraju meseca, pa se onda dešava da u nekim danima taj broj obroka skoči na 5.000 na dnevnom nivou. Mi ovde pripremimo hranu, kuvamo i šaljemo, distribuiramo u naše restorane Patis i studentski restoran Đuša. U studentskom domu Karaburma ima negde oko 1224-25 mesta, a naših korisnika, znači mi ovde pripremimo i podelimo nekih 1200 do 1400 ručka, 1200 večera i nekih 250 doručka. Doručka najmanje zato što studenti ne ustaju tako rano i onda doručak najčešće i propusti. Doručak se služi od 7 do pola 10, ručak od 11 do 15 časova i večera od 17 do 20.30. Oko 50 radnika vodi računa da svaki obrok bude pripremljen na vreme. Ovde ljudi koji rade kod nas, radnici, to su većina, imaju iskustva, rade dugi niz godina, tako da uklapamo se, trudimo se da to sve bude kako treba. Treba vremena, treba volje, želje, da se to sve spremi, da se pripremi. Nije uvek lako, ali postiže se, uspevamo. Mi smo ovde u stvari prvenstveno zbog studenta. Mi pripremamo hranu, znači bavimo se tom društvenom ishranom studenta i pripremamo hranu za njih i gledamo da oni budu zadovoljni. Da pripremamo hrana koja će biti kvalitetna, da zadovoljimo sve njihove potrebe, da bude ukusna, a sve to moramo da znamo, moraju oni nama neke informacije povratne da daju da li je to sve to kako baš mi spremamo i pripremamo. Tako da mi organizujemo godišnje jedno od dve anketa gde pratimo njihovo zadovoljstvo, pratimo zadovoljstvo naših korisnika, gde oni tamo kažu, zabeleže, upišu šta im se najviše sviđa, šta ne bi volili da jedu, koje su neke primedbe i koje su pohvale. Mada mi imamo komunikaciju sa njima svakodnevno, mi smo stalno tu, znači naši radnici, vođe smene, šef kuhinje, ja, znači i rukovodstvo je uvek tu, uvek za neku primedbu ili za neki dogovor, sve to što treba da se uradi kako treba da bude sve na svom mestu. Evo, prema vašem iskustvu do sada, šta je ono što im se najviše sviđa, ono što najmanje vole i na što imaju najčešće primjer? Pa eto, nekako se to se nekako menja. Na početku je to bilo, više volili su taj pasulj, volili su neka kuvana jela. Međutim, sad se vremenom to malo okreće, više vole panirane stvari, bečke, karađorđeve, pica, lazanje, piletina pohovana, pomfrit, naravno, to je ono što najviše vole. Ova ostala kuvana jela, kuvana variva, to malo izbjegavaju, paprikaše, kuvane pasulje sa rebrima, sa junićim mesom, to malo musaku, to recimo kažu da ne vole i tako. Imaju, ali ne možemo mi to da znamo. U suštini, ankete jesu takve kada je napravljeno da mi izmerimo neko zadovoljstvo, ali nikad ne možemo da udovoljimo baš u potpunosti 100% svakom studentu. Pretpostavljam da dolaze studenti koji su alergični na razne stvari i namirnice. Kako sa njima izlazite na kraj? Da. Pa mi ovde imamo iskreno, znači, što se kaže, zdravih studenta. Mi ne možemo da prepoznamo nekog studenta koji ima neki problem u smislu ishrane, da li je alergičan na nešto. Tako da se studenti sami nama javljaju. Oni su naši korisnici, svakodnevno su tu i oni znaju da imaju neki problem, onda se oni nama jave da su alergični na nešto. I onda mi na osnovu toga i reagujemo, ne damo mi jela koja oni ne smiju da jedu, a naše jela i sve naše namirnice
imaju u sali, oni uvek mogu da pročitaju šta, koje namirnice sadrži, od koga sastave, da li sadrži potencijalni alergen, da oni ne bi morali da uzmu to i onda nam to i ukažu na to da nešto ne smije da jedu i tako ih prepoznajemo. I tako i reagujemo na obroke koje njima dajemo. U studentskim restoranima zaposleni vode računa i o tome šta spremaju u danima posta. Pošto mi ovdje imamo, zbog blizine Bogoslovskog fakulteta, mi imamo studente koji sa bogoslovije, dosta njih, koji se hrani kod nas i onda u vreme posta, znači pripremamo jela u dane kad je na vodi, moramo da odvojimo hranu za njih, postna jela se pripremaju. Bukvalno se sva jela koja se pripremaju u toku dana, dan kada su na vodi, mi odvojimo ta jela da budu na vodi, znači bez ulja. Ono koliko možemo da im pružimo da im ne bude jelovnik za vreme posta težak, znači da im omogućimo da jedu raznovrsniju hranu, što više namirnica da uključuju tu svoju ishranu. Imamo ribe, imamo pastrmke, šarana, oslića, prženog, paniranog, riblje štapiće. Tako da spremamo gulaš od pečurke koje njima to, znači da nadoknade taj neki gubitak, da kažem, mesa koji ne mogu da jedu vreme posta. Znači, vodi se računa o tome, imamo dosta korisnika sa bogoslovije, tako da baš pripremamo postnu hranu. Pre svega, rekao sam, tu smo zbog studenata, tu smo da im olakšamo ovaj njihov drugi dom, da im omogućimo da se hrane zdravo, da ono što možda nedostaje im kuće, da im to nadoknadimo na taj način što će im ugostiti na pravi način da bude na njima lakše, da prebrode ovaj neki period koji je studiranje kad su odvojeni od kuće.